Dragan Jeftić, koji 35 godina radi u kragujevačkoj fabrici Metal Sistemi Tehnika, poslednjih godina dobro se upoznao sa terminom plaćeno odsustvo. Nedavno se vratio u pogon, pošto je 45 dana odmarao kod kuće uz minimalnu zaradu. Ja mislim da je ovo kupovanje socijalnog mira od vlade, nije ovo pozitivno ni za radnike, niti za poslodavce. Mislim da bi bilo pozitivnije da je vlada poslodavcima dala neke kredite, nešto koji može da rade, da su uposle ti ljudi, da rade i ovo sve i da primaju punu platu. Njegov kolega ističe da, iako na plaćenom odsustvu, nije mogao da preživi uz minimalac, već je radio neke druge poslove radi preživljavanja. Koliko sam god bio sposoban za koji posao, gde god je ko zvao, gde god imalo šta, ja sam radio. To sam radio i da vam kažem još jedno, nije ljudima svejedno što u ovom gradu živimo, što živimo u istoj ulici, što iz te iste ulice u 4 firme ljudi rade, a ne žive isto. Ukoliko izmene zakona o radu budu usvojene, poslodavci će na neograničeni period moći da šalju radnike na plaćeno odsustvo, a pritom će im plaćati zarade u iznosu 60% tromesečnog proseka. U kragujevačkoj kompaniji Hidraulika Kurelja Proleter gotovo polovina od 80 zaposlenih je na plaćenom odsustvu. Ja i sad imam ljude koji su na nekoj vrsti plaćenog odsustva, iako im izašao onaj zakonski rok od 45 dana. Besmisleno je da dovodim ljude koji će da gledaju u plafon jer nemaju posla, a pri tome eventualno ako su na nekom tom plaćenom mogu zaraditi neki dinar da bi preživjeli, da dovodim u firmu. Znači, praktično ovaj će zakon omogućiti da se ozakoni to faktičko plaćeno odsustvo. Predsednik samostalnih sindikata Kragujevca smatra da ovaj zakon sigurno nije u interesu radnika, ali ističe da ni poslodavci od njega neće imati mnogo vajde. Radnici dobijaju jednu neizvesnost svog radnog mesta koja se produžuje na beskonačno, a poslodavci dobijaju samo jednu mogućnost još da manipulišu sa sudbinama ljudi. Oni treba da štite radnike na jedan drugi način, da zaštite uništavanje preduzeća u trenutku isticanja kupoprodajnih ugovora. I radnici i poslodavci, ali i sindikalni lideri sa kojima smo razgovarali, slažu se u oceni da vlada usvajanjem zakona o radu pokušava da deluje na posledice krize koja evidentno trese ekonomiju. Izmenjeni zakon o radu će, kažu, samo ozakoniti ono što se već dešava u realnosti.